Ovde je put između Rudne glave i Klokočevca. To je bio užas, rupa do rupe, krpljeno 60 godine. A danas izgleda, pogledajte, kao u Švajcarskoj i Austriji. Zato sam ponosan na našu Srbiju koja posle toliko godina može da vraća naše ljude u zemlju i koja može da pruže nadu ljudima koji ovde žive na istoku sveta. Još što vidite, ovde je bukvalno veličanstvena priroda. Samo je bilo potrebno da bolje radimo, da imamo uspešniju vladu, da verujemo u sebe, da vratimo pobednički mentalitet. I ovakvi putevi biće normalnost svuda po našoj zemlji. Borit ćemo se i radit ćemo još više. Hvala ljudima, hvala svima i ovde na istoku Srbije i u celoj Srbiji na velikom poverenju.